Ovo je prelomna godina za revitalizaciju zadrugarstva u Srbiji, poručio je na Zlatiboru ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. On je najavio i novi ciklus velikog projekta 500 zadruga u 500 sela, za koji će biti opredeljeno pola miliona evra bespovratne finansijske pomoći. Zadrugama je uz primenu novih znanja i finansijsku podršku potrebna i fleksibilna poreska politika, poručio je ministar Krkobabić. To znači da stopa PDV-a sadašnja se za određene zadruge u određenim delovima Srbije svede na polovinu. To znači da se oslobode određenih nameta. Sve to skupa stvara jednu bolju klimu za razvoj zadrugarstva. Ja očekujem da ćemo mi u narednom periodu pristupiti sistematično, ali i sistemski, celovito. Znači, fiskalna politika, investiciona politika, edukacija i znanje. I poruka bi nam bila odavde, znači, da su zadruge te koje postoje u legalnom sistemu, koje doprinose budžetu Republike Srbije na nekom makronivou gledano, a sa druge strane, koje doprinose ekonomskoj održivosti svojih zadrugara, a time i ekonomskoj održivosti sela. Da iskoristimo iskustva koje su uradile razvijenije zemlje Evrope, kao što je Italija, Francuska. Imamo velike šanse i dalje uvođenju novih tehnologija prilagođenih klimatskim promenama. Na konstruktivnoj raspravi o aktuelnoj situaciji u zadrugarstvu koju je na Zlatiboru u okviru 48. simpozijuma o poljoprivrednoj tehnici organizovao Zadružni savez Vojvodine, predočen je podatak da je čak 78% zadruga iskazalo potrebu za investicijama.